Poštovani predsedniče, sadašnji i budući članovi vlade, dosta toga je već rečeno, pa ću se truditi da ne ponavljam neka od izlaganja mojih kolega koje su juče o tome govorili u raspravi, za koju moram primetiti da je u brojnim momentima dostizala vrhunac svog besmisla, u pojedinim momentima bila je svođena na puku demagogiju. Mogli smo da čujemo i neke uvredljive izraze, ali u najvećoj meri ličilo je na nešto što je građanima Srbije odavno poznato, a podvodi se pod kategoriju političke brakorazvodne parnice. Ja danas neću govoriti ni o prošloj vladi, neću govoriti ni o onoj vladi pre nje, niti ću govoriti o bilo kojim prošlim vladama, iz jednog jednostavnog razloga, jer ću ih ostaviti tamo gde im je mesto, dakle, u prošlosti. Prošlost, naravno, samo treba dobro posmatrati i sagledati je u što većoj mogućoj meri kako bi se budućnost, a zavisno od sposobnosti, naravno, svakog od nas učinila što izvesnijom. Nije, naravno, tajna da je poslanički klub Srpskog pokreta obnove i Demohrišćanske stranke Srbije podržao veliki broj vladinih predloga zakona i svaki put kada smo to činili, bez obzira ko od nas bio ovlašćeni predlagač, vrlo jasno i decidno navodili smo razloge zbog kojih smo se opredelili da ih podržimo. Nije takođe tajna ni da je poslanički klub Srpskog pokreta obnove i Demohrišćanske stranke Srbije nailazio vrlo često na neke negativne komentare ovde određenog dela, nažalost, opozicije, na osude nekih opozicionih poslaničkih grupa, na licitiranje toga da li ćemo mi biti u toj rekonstruisanoj vladi. Evo, za sve one neverne tome, nismo niti su ikada vođeni takvi razgovori. Bili smo opozicija i ostaćemo opozicija, ali onako kakva treba, ne opozicija u onom više nego bukvalnom značenju da kritikujemo samo zarad kritike, nego da doprinesemo kada je god to moguće. Naravno, nailazili smo i na nipodoštavajući jedan potpuno odnos, nailazili smo i na određena vređanja, ali nije se imalo hrabrosti da se to iznese, naravno, u plenarnoj sali, već su uvrede uglavnom činjene na skupštinskim hodnicima ili po ćoškovima, ali, naravno, svi mi treba da imamo na umu da svakog od nas može vređati ili jači ili slabije. Ukoliko nas vređa jači, štedimo sebe, a ukoliko nas vređa slabiji, štedimo njega. I Demohrišćanska stranka Srbije na direktne uvrede kojima je bilo izložena, uvredama nije odgovarala, a mislim da zaključak onome što sam trebala da kažem možete i sami doneti. Na kraju krajeva, odnos prema ljudima, bez obzira o kojim temama se radilo, jeste odraz sopstvene ličnosti. Da li je bila potrebna rekonstrukcija vlade? Da, naravno da je bila potrebna, bila je više nego potrebna. Da li je se ona mogla izvršiti u nekom kraćem vremenskom periodu? Pa ne znam, ja sam opozicioni poslanik, pa ne mogu licitirati vremenom da li je ili nije mogla. Neki su ovde to poredili sa nekim porođajnim mukama ili ne znam kakvim drugim. I mislim da je u najmanju ruku takav rečnik, bar za poslanike Narodne skupštine, nije bio primeren. Takođe, ovde se dosta puta govorilo o tome da li su potrebni izbori. Govori se već u stvari godinu dana od kako je ova vlada konstituisana. Da li će oni biti raspisani u avgustu, da li će se održati u oktobru, možda u decembru, a možda i sledeće godine na proleće. Pa znači šta, ja ne znam da li će biti novih izbora, iz jednog jednostavnog razloga, ne donosim ja odluku o tome. Ali obično se, znate, na izbore pozivaju oni kojima izbori ne odgovaraju i obično se na prevremene izbore prikrivaju oni koji vrlo često vole da se kockaju, a kockari su vrlo često dužnici, a dužnici treba da znaju da najviše treba da zaziru od poveriočevog praga. Demohrišćanska stranka Srbije, naravno, je u svom delovanju iznosila je kritike, ali uvek kada je kritikama bilo mesta i više nego argumentovano te svoje kritike obrazlagala. Spomenuta je ovde i juče, spomenuta je i danas ekonomska politika, pa izvinite li, u poslednjih ne godinu dana, nego u poslednjih 12 godina, ona je bila ravna katastrofi, a budući da se nalazila u rukama jednog čoveka, mislim da smo o njegovom liku i delu koji danas više nije član vlade, niti će biti član rekonstruisane vlade, Demohrišćanska stranka Srbije rekla sve što je imala u nemalom broju puta i u pismenoj formi, naravno u obliku krivičnih prijava koje se nalaze, ili bar se nadam da se još uvek nalaze, u tužilaštvu za organizovani kriminal. Nismo naravno glasali za onaj skaradni budžet, nismo glasali ni za još gori rebalans budžeta, niti ćemo za ono što ne podržavamo ikada u budućnosti glasati. Spomenuto je ovde juče i pitanje poljoprivrede. Naravno, ukazivali smo na silne probleme poljoprivrede
smenjenom ministru Kneževiću, kada smo raspravljali o zakonu o ruralnom razvoju, o već pomenutom budžetu, o pomenutom rebalansu budžeta, ukazali na položaj srpskog seljaka koji je danas potpuno obespravljen, koji je unazađen, koji je slomljen, skrhan, kako god hoćete. Ukazivali smo na probleme u veterinarstvu, ukazivali smo na nedostatak vakcina protiv besnila, ukazivali smo na osiromašeni stočni fond i na brojne druge teme. Podnosili smo gomilu amandmana iz nekih razloga. Sluha za tako nešto, bar za one kritike koje smo mi iznosili, nije bilo. Bila je i afera aflatoksin. Čini mi se, tresla se gora, rodio se miš. Ako postavim pitanje da li danas neko od onih malobrojnih instituta koji mogu da se navedu na prst jedne ruke se bave merenjem nivoa aflatoksina u mleku ili uzmite bilo koji drugi proizvod, ne mora da bude mleko, neka bude kukuruz ili med, reći ću vam ne bavi se. Zato što je to bila afera i na feri se i završilo. Cilj je naravno postignut, ministar Knežević je smenjen, da budem još jasnija, demohrišćanima, pa i nije baš za volju što je to učinjeno, ali želimo gospodinu Kneževiću svaki uspeh u daljem radu, ma čime se on u budućnosti bavio. Nadam se samo da njegov rad neće biti medijski propraćen, jer mislim da je to prvenstveno razlog njegovog smenjivanja. Naravno, kada već govorimo o poljoprivredi, mislim da bi Srbija konačno, to je naravno tema i za novog ministra poljoprivrede, trebalo da se vrati upravo poljoprivredi, jer više puta Demohrišćanska stranka Srbije kao i Srpski pokret obnove isticali su da je seljak taj koji treba da bude stub srpskog društva. A dok se tako nešto ne desi, dok mi, naravno, nadam se da nećemo provesti godine čekajući da se tako nešto dogodi, moram vas podsjetiti, dame i gospodo, ono što se vrlo često ovde zaboravlja. Znate, svi smo mi deca seljaka, samo razlika među nama jeste u naslednom redu. Zdravstvo, kritikovali smo bezbroj puta, naravno, sve gotovo zakone iz oblasti zdravstva. Ukazivali smo kako funkcionišu zdravstveni sistemi mnogo razvijenijih i mnogo boljih zemalja od nas. Vršili smo uporednu analizu zdravstvenih sistema sa zemljama u okruženju. Da li Ministarstvo zdravlja imalo sluha za naše kritike, do sad nije, nadam se da će u budućnosti imati i mislim da će biti bolje ukoliko budu imali. Takođe, ukazivali smo na to da, iako smo nailazili na tu brojne kritike, da direktorima zdravstvenih centara ne mogu upravljati doktori. Znate, oni su završili medicinu, položili su Hipokratovu zakletvu, tu su da leče, a ne da se bave upravljanjem. Tako da upravljanje treba da prepustite onima koji upravljanje poznaju, na primer, menadžerima. Prosveta. Evo jedna isto zanimljive teme. Opozicija je, kao što svi dobro znate, predložila inicijativu za smenu tadašnjeg ministra prosvete Žarka Obradovića zbog afere koja se naravno desila i koja je već opšte poznata. Srpski pokret obnove i Demohrišćanska stranka, naravno, poslednji su pitani, pošto su nas već svrstavali u vlast, a mi u vlast nikad nismo bili, pa dokazujemo i danas, ali nekima je teško izgleda tako nešto da priznaju. A u razgovoru lično sa pojedinim kolegama iz opozicije na pitanje zašto, recimo, ja konkretno neću tako nešto podržati, odgovorila sam da će ministar Obradović i onako biti smenjen, tako da Demohrišćanska stranka Srbije neće učestvovati u toj farsi. Sad, da li sam bila vidovita, ne znam, ali danas mi moraju dati za pravo onima kojima sam to tako nešto već bila saopštila. Znam da je možda teško da priznaju, ali to je već njihov problem. Naravno, ono što Demohrišćanska stranka podržava i ističe kao svetlu tačku za ovih godinu dana rada vlade jeste pre svega borba protiv kriminala i korupcije. I to je nešto što ćemo uvek podržavati, pre svega iz razloga, zato što je ta ista borba protiv kriminala i korupcije jedan od programskog delovanja Demohrišćanske stranke Srbije i nalazi se u programu Demohrišćana još od momenta njenog osnivanja 1997. godine. Sporne privatizacije, zamislite, 24 naloženo, pa bojim se da ćete imati još 3 puta po 24 privatizacije. U ovoj zemlji toliko ima spornih privatizacija da mislim da će njihov broj premašiti trostruki iznos. Naravno, na mestu kada pominjem privatizacije, dozvolit ću samoj sebi da budem i lična. Znate, pokojni dr. Vladan Batić o nekim privatizacijama pričao kada niko nije smeo da iznese istinu o tome, ne samo da iznese, nego da pomisli da izgovori istinu. Naravno, danas neki pričaju o tome koji bi trebalo da znaju ili da se sete da je taj isti dr. Vladan Batić bio hapšen kada je govorio o nacionalnoj štedionici.
Kada se to desilo, valjda znate, ja neću pominjati naravno period. Dalje, što se tiče pravosuđa, Demohrišćanska stranka Srbije je, takođe, ništa ne krijemo, sve je kod nas javno i transparentno, podržala je gotovo sve zakone iz oblasti pravosuđa i, naravno, glasala za iste, ne zato što smo smatrali da su ti zakoni savršenstvo, jer savršenstvo ne postoji ni kod koga i ni u čemu, već zato što smatramo da nečiju volju, nečiji trud, znoj, zalaganje treba ceniti, na prvom mestu treba pre svega prepoznati, a na kraju onda i podržati, posebno ukoliko se doprinosi ne učvršćivanju, ne stabilnosti, nego, nažalost, ponovnom uspostavljanju pravne sigurnosti i ponovnom uvođenju vladavine prava. Što se tiče kandidata za ministre, juče je licitirano njihovim biografijama, da li smo ih dobili na vreme, da li nismo dobili na vreme. Iskreno da budem, moram priznati, neke biografije sam pročitala, neke nisam čitala, neki od kandidata za ministre su javne ličnosti, pa je svako od nas mogao da prati njihov rad i njihovo delovanje, naravno ukoliko je to bila sfera njegovog interesovanja. Evo, ja sam, na primjer, već godinama unazad pomno pratim rad gospodina Tasovca, baš me zanima, političara, recimo, znate, nisam, a pratim koncerte filharmonije. I u odsustvu, obično znate, zvanje političara izmišlja onaj koji nema sopstvenu profesiju, ja za tako nečim nemam potrebe i nadam se da ćete biti u mogućnosti u nekom narednom periodu da privolite što veći broj političara i da se vama ostvari želja da i konačno da i oni odslušaju neki koncert filharmonije. Naravno, ali isto tako da ih nagovorite, recimo, da prisustvuju nekoj od donatorskih večeri kada se prikupljaju sredstva za bolesnu decu ili za decu ometenu u razvoju, kao što je to bio slučaj sa osnovnom školom Anton Skala, kada ste vi dali svoj doprinos, jeste, posvetili ste i stavili posvetu svoju na knjigu Zubina Mehte i njegovog, naravno, sjajnog dela Partitura mog života, koja je na moju veliku sreću završila u mojim rukama. Dalje, moram da uputim, naravno, premijeru jedno pitanje. Ja ne znam da li ste se vi rukovodili onim aristotelovskim da je najstabilnija ona država u kojoj su svi muškarci jednaki pred zakonom, pa se iz tih razloga malo ignorisali rodnu ravnopravnost i nemam ništa protiv novih kandidata, ali moram da primetim ono što je evidentno, zašto nema ni jedne žene među novih 11 kandidata za ministre. I za sam kraj, naravno, neću se ponavljati, u ovoj zemlji Srbiji moram da predočim nekim mladim ovde kandidatima, je li tako? S nekima sam i generacijski bliska, znate kako? Političke stranke, gotovo sve, u stvari ne gotovo sve, izbrisat ću ovo gotovo, nego sve, pozivaju se na mladi ljude od izbora do izbora, od jedne izborne kampanje do druge izborne kampanje, neretko tako se naravno i koriste, a kada se mladim obrazovanim ljudima, znate, pruže šansa da nešto urade, ili, ne daj Bože, ponudi im se da preuzmu neki odgovoran posao, onda u nedostatku argumenata spočitava im se njihova mladost. I oni koji iznose takve kritike naravno ne znaju da je njihova mladost zapravo njihova najveća prednost. Zato mi je veoma drago i takođe neću imati, imaću dovoljno smelosti da to kažem, da eto, pored ministra Selakovića kao najmlađeg, do sada najmlađeg člana vlade, on je već sad stari ministar, naravno stari pod znacima navoda, podršku Demohrišćanska stranka Srbije pre svega će pružiti gospodinu Krstiću, gospodinu Udovičiću, kao naravno i svim članovima vlade, želeći im uspjeh u njihovom daljem radu, ali takođe uz jednu opasku da nikada ne smetnete sa uma da ministarska funkcija naravno nije samo privilegija, ona je i obaveza i kao takva morate snositi, morate na sebe preuzeti apsolutno svu moguću odgovornost za sva pitanja, za sve teme i za sve probleme na čijim čelima će, na resorima na kojim, čijim čelima ćete se u buduće i nalaziti. Hvala. Hvala.